Vuka nema. Kurac moj nema. Kurac moj ga nema, bre. Dobre, aj! Allah, akbar! Allah, bismillah! Allah, Rahim, my brother! A kako sam pre bio brži? Mogu sam da pobegnem Vuku. A to zbog toga što sam sad kao preš težak. Igrica hoće da kaže da sam debel. A? Unce ti, imam još i bradu. Upustio sam se u život, vidi me o. Ja sam zrikav jebote. I gde ste li dobrodošli u novi video? Kao što vidite, danas igramo Ark Fjordur, ne igramo Genesis, snimali smo ga prošlu epizodu, da, mislim prošlu epizodu Arka, bio je Genesis. Neću da preterujem sa Genesisom jer koliko još epizoda ostalo, 3. Znači sljedeće radimo još misija, onda posle te radit ćemo pripreme za Master Controllera i u trećoj borimo se protiv Master Controllera, tako je. U današnji epizodi će biti skrivene reči, skrivena reč naravno imat će hashtag ispred sebe i bit će u videu, lepo, tako da odi, Glavnom, odgledajte video do kraja, odgledajte ga jedno 5-6 puta slobodno, neću vam ja zameriti to, čak bi bilo dobro da odgledate 5-6 puta, malo da dignete meni views, recommendation, tako, ops, upao sam u vatru. Ali da, odgledajte lepo video i nađete skrivenu reč, tako da kad je napišete lepo u komentarima dobit ćete srce na komentar. I čekaj, pozdrave, joj, ljudi, znate koliko pozdrava ima za današnju epizodu? Koliko ovo? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pozdrava! A vi ste ga preterali, evo. Dobro, ništa, ajmo mi lepo da krenemo. Pozdrav ide za Mariju Matić, onda za Harona Kazagića, Petra Jovanovića, Mastera X2, Đuku, Nikola Đurana, Savo Đokića, Balkan Team 13, Đođe Aleksić, Jovan Budiša, Cookie Gang, Gaming 69, Luka Grujičić, Natali Krsteška i Lara Zec. E sad, u današnjoj epizodi, šta ćemo mi da radimo? Da vam kažem plan. Ovdje sam se spremio malo odmah pored vode da pripitavim jednog iguana, odmah vidio sam 176 level ili 156 i tako neki level, nemam pojma tačno koji je. I ovaj, ima da ga, aha, to je ta pežara tamo, ima da ga tamujemo i onda ima lepo da se popnemo gore na planinu i onda ćemo ostaviti njega kod naše baze i mi ćemo otići peške do obeliska da probamo povratiti stvari i onda ako uspemo da povratimo, pićemo nazad do baze, ostavimo ih i onda idemo, znači goli, idemo do obeliska da proverimo šta treba za bossa, pošto nisam uspio ni u terminal da uđem u prošloj epizodi, ubili su mi oni Batman, jebim. Šta ćeš ti bre, uvuku su moju bulju, jebem u mater. Nasti. Čekajte, znači, evo, tu imamo 15 strength strelica, imamo slingshotova, imamo moj guanadon sedlo, čak sam i to napravio. A trebam još malo mesa da jedem ja ovo, pošto ovdje brzo gladim, hladno je područje. Ček sad, iguanodon, iguanodon, o, jesi ti taj 170 neki, ne znam nija. 168, dobro, to je to, isto je, brate. Nego ću i malo bola još da napravim, da mi lik ne pobegne. Ne, ne bow, ne treba mi bow, ne treba mi bow, skoro sam slučajno bow napravio, to mi uopšte ne treba. Dobro, evo da ga zamahnemo i kad se napravi ovaj zadnji, imamo da ga bolujemo, lol, da ga krenemo temu, eto, gde si baš tu, mora u drvu ući, jebi ga sad. Ništa, evo da ga pucamo. 40. Ti imaš multiplayer neki ili ne? Oj, te kako ima multiplayer. Dobro. Ništa, ja se nadam da će ovo biti dovoljno strelica da se ona ne svesti, pošto ne bi volio sad da krenem sa slingshotima da ga moram gađati. Ok, ja mislim da bi sad bilo vrijeme dobro da se baci još jedna bola. Zapravo sačekat ću da se iz ove izvuče, da, i onda ću baciti ovu drugu. Čekamo. Oj, jebem ti mater, dobro. A ja sam ga pogodio. Pogodio sam ga, igrice. Nemoj me zajebao. Oh my god, usro sam se. A lik dila damage 30. A ja lepo ga pogodio, nije se lik... No, ne znam. O, bo, bo, ne, ne, dobar, dobar. Jackie, Jackie.
Dobre, u rep. Rep shot, to si, nemoj. Koji, nemoj u vodu. Samo te molim da ne ideš u vodu, ništa više, znači, please, izađi iz vode. Dobre, tako, tako, ajde, još bi bilo dobro ja da izađem iz vode. Vidio, onda mora ovako da poskoči ovaj moj lik. Nemoj, pričekaj. Koliki mu je torpor, one svesti se. Sunce ti, jebem ti ovaj slingshot koliko loš. Jesi, jesu, kamen idi, kamen je. Prvo sam, bolji sam od IG-a, ljudi. I onda ga ne svestim, ne brinite se. Ajde, hoću ga pogoditi, jesam, pogodio sam ga. Tamo, dobre. O, kakav pogodak, ja ne mogu da verujem. Još jedan, to je to. Još jedan, to je to. Još jedan, buttshot, svi znaju da to vredi puta 69. Torpora. Tako je. Ajde, nemoj unkill. Sad sam ga najebo. Unkill sam pogodio. Svaka mi čast. Ajde, one svesti se, pička ti materina. Ja opet sam unkilla pogodio slučajno. A, prebit će me unkill. Nemoj tamo, nemoj tamo na otvoreno. Tamo ima i Trodona i... Daj mi Stimberi da pojedem. Stamina mi treba nazad. Ajde, koliko torpora imaš? E, ako trajka pogodim, ja sam ga stvarno ugasio, brate. Unkill još me ne može stići, ali... Ali ako trajka pogodim, ja ne da sam ga najebo, brate. Pa ja sam dead case, jebati. I ovo je mega neure ako slučajno pogodim. Koliko ti još treba? Dobro je, oh my god. Koro mi se i slingshot pokvario. I mislim da ćemo sad trebati prebiti ovog unkilla. Ne znam, sad ćemo da vidimo. Jel me on prestao juriti unkillo ili me još uvijek juri? Neđe, da smo good. Da smo chill, da smo friends, dobro. E sad, čekanje od pola sata dok se ogovno ne temuje, brate moj. Daj da ga trekujem, da ga trekujem, da. Šta mi traže ovi tupego mastaksi? Ono, begajte, čim budem temu neku leteću pticu ima da odletim do njih samo da ih pokoljem, da mi se ne... Da mi se dode... Ne pokazuju u taming progresu, gledaj. Ovo je daleko od pola kilometara. Evo ga ljudi, iguanodon se temo i on je čak došao do mene, vidi ga što je pametan, jejejejejo. Dobro, ajde mi se ovdje lijepo da vidimo, ti si 250. level, ok, iguanodon, ženski. Stecovi, damage, je li ovo dobro za iguanodona? Nemam pojma. Healthy, solidni, weight, weight mi se sviđa, to će mi trati. Stamina, ja mislim da kod ovog lika nije uopšte bitna, pošto on može jebote da... Njemu jako sporo pada stamina dok trčite, evo gledajte, još uvijek je na 800. I, hoće li pasti? Ja, jel ovo mo... Jel mu lano ne pada stamina dok trči? Izgleda, brate. Auuu, znači njemu stamina pada samo kad... Koji sad, aha, ok, sad mu se troši. Sad smo u drugačijem modulju, sad sam stisnuo desni klik kao što vidite i onda ovako nešto digne ruke. E, sad, C. Ok, to se nešto izdere, X, Z nema, levi klik. To nabija prste u bulju nekoga, dobre. I space, oh, what the fuck? Čekaj. Ovako ne može da skače, dobro, znači ovo je brzi mod i ne može da skače. A ako isključimo brzi mod, onda smo u sporom, ali zato može da skače više od raptora, brate moj. Boja životinja, boja od raptora, majke mi, daj nešto prebijemo ovdje. Šta ne može da uzvrati udaricu? Udarac, ovaj kid ne može, lol. Znači, 94. Pa dobro, nije toliko loš. Nije toliko loš, 94. Damage-a. Stavljat ćemo mu damage u ovaj health-e. Evo ga u damage opet, čekaj. Boom. 391. Da imamo sad koliko dila. Idemo onog drugog parasaura ubiti. E, kad je već ovo ovdje na podu, ono neću da ostim bratima da harvestujem. Treće mi, hajde. Hajde, uvijek treba. I u Genesisu i sad treba, brate, čak i kad sam skoro na kraju. Uvijek treba, hajde. Da vidimo koliko sad imamo, 97, znači za 6 je digla. Evo dobro, hajde, nije loše. Evo ga, još jedan, ne, sad sam ja dobio level up, opa. Evo ga, 37. Vidi, jebena nas meganura napada. Sad ćemo mi tebi da uzvrtimo udarac, ne brini se. Ljudi, još jedan level i ja mogu Pteranodona da tamujem. Mislim, mogu ja i ovako, nego neću ga moći jahati. Znači, za jedan level i već ga možemo jahati, nice.
Taman ćemo onda te imat možda u sljedeći epizod jednog pteranodona. Biće mnogo lakše da se krećemo. Nego s ovim likom. Ne možemo brate s ovim da se penjemo tek tako lako na planine. Možemo, ali... Teško vrati. Trebamo lijepo da nađemo neko mjesto odakle. Možemo da skočimo na drugi kraj planine i onda kao... Znate, moramo sa stene na stenu da skačemo. Dobro, dade ću pokupit sve stvari. Meso se ispeklo, to je to. Ovaj spoiled meat. A ovo ću uzeti, ovdje ću ostaviti ovih 80. Dobre. Ej sad ljudi, idemo mi lijepo do naše kuće. Ja se sad iskreno nadam da tamo životiljki nema. Jer se meni ne bori trenutno protiv vukova. Svi znaju da su oni opasni. A posebno gdje ću sigurno da on koji dila ono jedva 100 damage-a, brate. Da dila onako brzo 100 damage-a. To bi bilo mnogo bolje, da ima velika attack speed. Ali nema. Tako da... A ima još i malo health-a, još ako su a još ako je chopper vukova, onda smo ga tek najebali. I znate šta, imam čak ideju, mogli bismo lurovati te vukove dole sa planine. Ja ćemo biti bezbedni. I onda ostavimo iguanodona tamo, kod baze. Odemo lijepo po naše iteme. Pa probat ću god da odem po moje iteme nazad. I onda ću ostaviti te iteme i onda ću opet otići da vidim šta ima u obelisku. Pošto me zanima šta sve treba za ovog bossa. Da znam šta da bacam, a šta da ne bacam od trofija. Ne znam da li treba uopšte trofija, nego možda samo treba ove rune da se pokupe. Ko će ga znati, vrati? Ovo je vidi koliko sam je ovdje puta crko. To je onaj put kad sam se bacio sa planine, kad me mrzelo da odem po vodu, brate. Pa sam samo bacio, onda sam se revivao sa 100 watera i 100 fooda. E, RG, brate. Tamo je Sabertooth. Ona neka upgradeovana verzija Sabertootha. Ajde sad da vidimo koliko je koristan ovaj jump njegov. Opa, pa nije loše. Dosta je korisno ovo. Da, čekaj, znači sad moram ovdje da odem okolo, sad se tu popnem gore. Okej, brate, ne moraš stenu da jebeš. E, da, ljudi, ja sam vam zaboravio reći, vi lijepo ostavite u komentarima ime za ovu iguanodonicu. Ako je to ta reč koju tražim, ne znam. Ej, vidi ga te krap. Vidi vukovi, vidi Terizinu. Dobro, Terizinu, ono, good valjda. Me samo zanima koji level ovaj, ali nemam kristala. Bilo bi dobro da ih ja lurujem ovako dole. Ajde, tu sam. Napadni. Pičko. Okej, ne, ja sam se šalio. Okej. Jel mogu sad da vidim? Čekaj. No. Oooo, dobro, ej. Morat ćemo ga praviti. Ne vjerujem da je neki veliki level, dobro. Pa je dole. Evo ga, sad da se popnemo nazad. Moček i neće. A oće, ali... Ali dobro, kod ovog lika ima onaj knockback, tako da možemo da knockbackujemo dinosaurusi sa planine. Ajde, još malo, dobro, pao je sa planine, let's go. Sad su samo još vukovi ostali. Dobre, evo ga. Oni laju na mene. Ne znam, zapravo ono, urliču najjače. Jedan je 168 level ako se ne varam i to je ovaj beli valjda. Ja bi njega ljudi iskreno volio tamovati. Znate, koja bi to bila zver... Za sve, brate, za sve bi bila zvjera. Oh, hello. Sad, koji je taj 168 level? Ja mislim da se oni ne mogu ovdje gore popeti. Tako da čekaj, ja ovog moram da stavim na pasi, znači neću da rizikujem. Ovo je 108 level. O, ne. E, vidite, dobro što sam ga stavio na pasiv jer sad bi napao ovog vuka. I onda bi odletao i umreli bismo i... Da, ti? O, evo ga 168 level, dobre. E, znači, onog tamo, dobro, znači, skroz bijelog trebamo da sačuvamo. E, ja ću prići još malo. Eto, to. A, jebi ga sad. Dobro, čekaj, ovaj dok mene kao nešto fake napada, ja ću napraviti oko njega nešto da ga zatvorim, brate. Oći tri bi dovoljno ovaj, onda ću morati još tri ova teču vola, ali to će se lako uništit. A ne, mogu tri budem vola. Ništa, napravit ću tri teč vola pa šta bude, brate, šta se radi sad. Ovo moram da sklonim odavde. E, čekaj. Lijepo si ti mene nabio, brate. Čekaj, imam bolju ideju. Popnem se na ovog brata. I odavde krenem da postavljam. Čekaj, gdje je sad ovo sranje? Ne, moj ti da ideš, dođi nazad. Dođi. Kuco. Kss. Vidi ga sad ovaj drugi. Jel se on popeo gore? Jop, on se popeo gore.
Lol. Al to smijanje, brate. Ne znam, moramo da prebijemo jednog. A to ovog manjeg levela. Pošto kao što... pošto kao što vidite pravi probleme, ali... što si morao pobeći, jebem ti sunce. Čekaj. Jesam to dobro postavio, nemam pojma. Ajde samo neka upadne ovaj veći level. Ne, ti si manji. Ne, ne treba mi manji. Idi okolo sunce ti. Okolo, okolo, ajde okreni se. O, jebem u mater. Vidi ovaj... Terizinosaurus je isto drugačiji. E, taman imaju ovih krejtova ovde. Morat ćemo to da uništimo da dobijem još pike stvari. Yes, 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 yes. Yes, ne, ne, nemoj, naj. Dođi nazad, dođi nazad, dođi nazad. To, dobro je. E, je li trepovan ladno? Mislim da jeste. Jo, eto, eto znaš što ja vama kažem da sam bolje od Igija. Ne, ipak nisam. Šalim se, jesam, ali... lik se untrepo nekako. Čekaj, sad me ovaj jedan prati. Njega možda mogu da lurem do dole. Yes, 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 yes. Yes, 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 dođi, dođi. Ajmo, kuco. Ne. Ajmo, tamo sad uništa teč. Teč voli. Jaj, šta ti iskrivio taj teč voli. Dođi vamo, majmo, gde sad težiš? A vi... evo ga, ne, sad uništi ono. I sad opet daju sebi buff. Jeboli ti. Aaaa. Dođi vamo. A vidite kakvi su ono... piške. Da. Ajde, gde ste? E, jednog ću lurovat do Terizinosaurusa, znači ne zanima me. Ajde, to, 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 to. Dođi vamo. Nice, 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 nice. Dobro je, prati me. Idemo. Okej, izvini Iguanodone, ali moraš malo damage-a primiti. E, to. Ne, Terizinosaurus mene juri sad. Ovo malo... ne, Terizinosaurus mene može da... onesvesti, ovo nije uopšte dobra ideja. Koliki damage dila, 68, dobro, nije strašno. Pa jebem ti mater, gde je Vuk, napadni njega, ja ti ništa nisam skrivio. Nisam ti ni pipnuo čak. Eaj! Ko bi rekao da ova igrica može biti ovoliko teška? Da me prestaju juriti lik. Please. Jaj da, čekaj, imam ja Iguanodona. Brzo sad skupimo narkoberije. Ooo, glej koliko narkoberija. I napravimo trenk strelici i oborimo onog Vuka. Yes man. Tam ću i ove krejtove otvoriti. 154. Ne, 250. To je to, bate moj. Evo mali u health, sad ti sam treba će ti. Veruj mi, treba će ti. Da ovo tu pobacamo sve. Da. Ne treba mi ništa, čekaj, stimberi, samo da mi ne dođu sad, samo sad da mi ne dođu. Stimberi, stimberi, stimberi. Co, co, co. Ovo ti je stimberi. Evo ga. I sad ja ne mogu kretat, fuck. Velp onda baci nešto, ne znam. Evo ga ovo, nije dovoljno. Ili ovo tu ladno i... jeste, ovo tu je garden, ovdje ima onih povrća, dobro. To ću ja pokupit kad budem ovaj... hteo... o, Vukovi su prebili Dimorfodona. Kad budem hteo neke supice praviti, da. Ček sam, znači... a, gde tebe da ostima da mi ne crkneš? Znaš šta, budi ti ovdje. Pa, ono. Nek ti je sa srećom. Na pasi je tako da ono... Vukovi ga mogu gurnuti sa planine, pošto ima onaj knockback. Nadam se samo da se to neće desiti. Ja bih sad ne mogu brže da uđem u bazu. Jer imamo ovako puno stvari. Joj, dobro, evo nas, tu smo, u bazi smo. Okej, da vidimo sad. Ja ovo tu mjesto hoću skroz da preuredim. A treći mi drveta za to. E, bravo. Znaš šta? I, gledaj sad. Gledaj sad. Ovo tu, pick up. I, ovo tu, pick up. To je to. Vidite ljudi, i sad to postavimo ovde. I ovde, i to je to. To je to, bato. Yes. Pick up wood floor. Je bi tu Vuk mogo da prođe? Nadam se da neće moći. Iskreno se nadam. Evo ti ovo. Brzo ti pravi meni narkotika. Treba će mi 50 narkotika. To bi iskreno trebalo biti dovoljno. 50 strelice još. Ima da dobijem crossbow iz onih kreditova. Da, da.
A ja bih volao da ova muzika prestane jer mi iskreno već nervira. Ovo nek ide ovdje, sam mi bez veze mjesto zauzima. Reći sam težak od toga. Ovo traš 1,5 sat. Dobro, ajde, ajde, se neće to. Hello. Jel moguće? Jel moguće? Pići po igona od ona. Oh my god. Jebi ga igona od one. Dobre, neko ono ostaje tamo. Yes, dobre. Ako on ostane tamo i preživi. Joj, molim te sad. Znači, Vuče, ostani ovdje dole, molim te. Zapravo to sad nije dobro jer džabe sam pravio trap. Ja i sad ne, ja nemam bed. Gdje mora penjat do gore. Aaaa, zašto nisam bed postavio? Zašto nisam napravio jedan bed? Zašto mi mrzilo bed da pravim? Zapravo nije me uopšte mrzilo, nego sam zaboravio. Nisam uopšte ni razmišljao o bedu. Jaaaj. Pak, znači, moji itemi su ovdje, a to znači da je ovaj Vuk ovdje, tako da... E, srećno sad nama. Lijepo da ne naletimo na Vuka. Što je ovo? Aha, ovo od prije. To mi ne treba. Dobro, iguana je još uvijek na planini, nice. Vuka nema. Kurac moj nema. Kurac moj ga nema, bre. Dobre, aaaaj! Allah, akbar! Allah, bismillah! Allah, Rahim, my brother, help! Mislim da sam sukenio. Dobre. Vuk. Ne znam zašto... Ma, evo ga! Evo ga, skarču iz planine! Evo, ja sam pao. Evo, odu mi noge. E, GG. Crouch. Crouch. Staj mi. Čoj, tore. Znači, jedan hitac. Ja sam mrtav. Znaš što ja koristim moj cloth armor, jebim ti. Dobro da mi sad ne skoči na glavu, molim te. Moram da napravim novi hide armor. Onaj tamo mi je kod onih obeliska. E! Dok sam ovdje tam da skupim malo drveti i da napravim sve što će mi trebati. Hoću dva storage boxa da imam. Jedan. Dobro, ništa, skupit ćemo i za drugi. Evo ga, dva. Neće mi trebati i bed, ali hoću ovaj red, pravi bed, neće onaj propali, druže. Ovdje barem mogu bilo kada se respawnujem, mislim. Mogu beskonačno puta, ali ima timer. Ali koga voli uzda timer, ja ću basit ovaj spudmit jer mi trenutno ne potreba. Okej. Sad, ljudi, držite palčeve, fige, šta god da imate. Da. I idemo. Evo ga. Odakle si se stvorio? Znači, meni ovaj Vuk je toliko na... E, super, samo ste mi još hijene falile. Ovo ste go salo dobro, ja mislio Kentor, jer da je Kentor napao bi mi ubio bi ga. Dobro, čekaj sad. Znači, toliko me iznervirao ovaj Vuk, odnesu ga do triceratom se i njega pobiju. Boli me uvo. Boli me što je veliki level da ga, i mogu ga temo da imam nešto OP. Boli me, iznervirao me. Stvorio se nijotko. Znači, lik bukvalno se teleportio. Znači, ovo nije fair. Gde je sad? Ajde. Pička ti materina. A kako sam pre bio brži? Mogu sam da pobegnem Vuku. To zbog toga što sam sad kao previše težak. Igrica hoće da kaže da sam debel. A? Unce ti. Imam još i bradu. Upustio sam se u živo. Vidi me o. Ja sam zrikav jebote. E sad iguan odone, ja ću moliti tebe za pomoć jednu. Malo veću. Skoči odatle. Skoči s planinom slobodno. Evo ga. Dobro imati ovakvu životinju. O, a barem. O, barem koristim od parasaura. Zamislio sam parasaura onog high levela tem. O. What's this here? Aha. To su opet moji itemi. Onih puta kad sam se bacao. Ali uglavnom gde sam stao? Nešto sa parasaurim. Aha. Sam si mi štifa. Sam još on falio, brate. Htio dok reći šta će mi parasaur, dobro da nisam temao onog 180... Neki, skorom high level je bio, skorom max level je bio. Treba, mislim, htio sam ga temao, ali sam onda vidio i ovog Iguanodona, pa onda...
bolji iguanodon ljudi on može da skače. Onaj šta može da ti javne kad dolaze neki predatori. A šta mi to može pomoći? Ajde da imam još nekog dinosaurusa ko će da se reši ti predator, ali ne, on će samo da ti izrikne jednom kao dolaze ti vukovi ono, pa ti radi, pa ti ono, srećom tebi. Jebi se ono. Dobre, evo nas kod baze, gde onaj će sad drugi vuk? Znaš šta, koga jebe? Nadam se da je on upukrio, aj druže da je umro, lol. U rijeku da se ugušio lik. Dobro, sad. Ova sranja, ne znam gde da stavim da budu bezbedni. Pošto ako ovdje stavim, doće mi neki random vuku i opet ću uništiti. Mislim da je najbolje da ovako ovdje stavim. Ovako ovdje stavim. Čekaj sad. Ok. A nisam dobro postavio. I... Evo ga, sad ga samo kreni. Evo ga. Vidite o čemu sam pričao. Samo mi odjednom lik do... Samo odjednom! E! Znaš šta, sad ću ga prebim. Prebiću ga. Moj iguanodon je jači. Begaj bre, ko je tebe zvao? Ko te je zvao? Jebem ti, ajde umri već više. Dobre. Oj, ko je jači bre? Fuck you. Ja... Hteo sam da ga grebujem i da ga basim iz planu, ali... Ali ne dao igrica. Pel dobijam, jes, to će mi trebati za onaj pur armor. Jes, koja znači iguanodon, pa ti si bre. Oh my god. Eto ga nadao, tarasili smo si ovog pedera. Homoseksualca, brate. Oh, šta sam, gde sam sad stao? Da. Ajte me ovdje da pokupim da mi se ne disponaju ovdje. Još koja sam sreći, ovo će mi se sve disponati, ono super. Šta sam sad težak? Nisam težak, igrica laže ljudi. Evo se kunem. Evo ti ga na sve ovo. Samo mi ovo tu ne tra. Evo govno. Ne traži govno inventory. E dobro. Yes. Ovdje imam rezervni ovaj. Djavo. Evo ga imam i rezervni pajke. Dobre. To sad sve neka ide ovdje unutra. Ovo tu šta je? Aha, to je onaj. Ne znam ja kako se zove. Ovo neka ide ovdje samo remove ammo. Emo će mi uvijek trebati. Slingshot, zajebi ti to druže. To mi više nikad neće trebati. I onako opet ne umrem. Bed, dobro je pa sam ga uočio svojim okicama druže. Evo ga, evo ako tu da ga postavim. I valjda ga ništa neće uništit. Switch to block. To sad epic izgleda. Ček sad. Ajte mi, evo. Tu, to. Treba mi wood i hide, sve će mi tu trebati. Ostalo meso, nije... Samo tu da split stackujem, ovo tu nek se vrati, ovo tu nek se sve pokvari. Treći mi spoil meat, uvijek treba spoil meata. Spoil meata nikad dosta. Čekaj, Tibor, ne, dobro, neću i sad, i oni će se izgubiti tamo ako odem. Opet će umrem i onda će žalim što, opet sam umro. Dobro, čekaj sad, da dođem sebi. Tu mi odavde više ništa ne treba. Sad lijepo da pokupimo ovdje gdje su campfire-ovi bili, iteme, ovo vidiš, vidi mesa što ima, joj, super, ja sam srećan. Ček sad, to, neka ide ovdje sve, jedan spoil meat daj kod mene u inventory, to ću kasnije, kad se ovo sve pretvori u spoil meat, da stavimo ovdje unutra. Znači imamo 49 ovih sranja, ja ću to odmah da pretvorim u trunk srelice, verovatno ovaj epizod nećemo temu atvuka, možda ćemo u sljedećoj. Ali da se zna, ima da temujem onog 168-og. A ako ga ne temujem, onda ću ga ubiti. To je druga opcija. Nešto ta dva ću uraditi. Ako ga temujem, mučit ću ga, bacit ću ga slitice. Ako ga ubijem, ubio sam ga. Eto. Prosto objašnjenje. Šta sam im dodao? Human are beautiful. No, nisu... Pogrešno ste me shvatili ljudi. Nisam mislio muškarci, nego ti. Ovaj, jedan je lijep, da. Forget, please. Ova tu kolibica nema ništa unutra, ali ti meni daj ove stvari, ooo, 4 primitive metal, hatchta, yes, daj mi se ovo, idemo bre, waaa, nice, volim ove free iteme što dobijem, igrica je dobra, samo u ovom slučaju, u drugima je stvarno retardirana, primitive crossbow, yes, gimme, šta je ovo sine, šta sve ja imam, ne, šta sam bov napravio, nisam ni skonto i slučajno sam stisnuo. Nisam ni skonto da imam bow tamo. Dole.
Koliko ja imam sad ovi sranja? Super, brate. I imat ću do kraja serijala. Majke mi vam kažem. Daj sve da pobacam. Da se barem pomerim do ovog mog iguanodona. Lijepo pokupim sad to nazad. Ne, ne treba mi bow. Ko ne treba bow kad imate crossbow? Crossbow je 20 puta bolje od običnog bowa. Znam se zoveš se samo bow, a ne imaš cross ispred sebe. Ubi se, brate. Ala, evo tu ima još. A, ću ja sad da budem pun s ovim stvarima. Let's go, man. Gle sad. Jes, šteta što ima samo ovi stvari, ali dobro je ovo za početak. Bilo bi dobro i da ima... Da se dobiješ nešto. Osim ovih metal hatchet. Možda tlek armor da se dobije. Eto, ti to bi bilo dobro. Ali nekad. Ja, da mi onaj lik kako god da se zvao, da mi nije napisao u komentarima da ovo tu možda se uništi, dobije se stvari iz njega. Pa ja bi sad bio... U primitive Stone Age-u, brate, zamisli ti to. Znači, nemoj se, brate. Dobro, znači, mi smo ovo se pokupili. Jel mogu ja iguanodona da uteram u bazu? Uteraj mi, uteraj kola u garažu. Ne mogu. Fuck you. Moramo sve ovo jedan po jedan da unosimo, druže, ali... Koliko ima ovaj... Pa ja mogu da krenem biznis, brate, od ovih stvari. Ti... Behavior disable looking, to moram da... Da isključim to, znači mrzim kad me dinosaurus gleda, brate, ono, samo mi tura glavu u neka mesta gdje ne bi trebalo da se tura glava. Da. Evo čekaj, storage box ovdje još jedan, slobodno, evo ti sad svi ovi tulovi, nek idu unutra, tako je. I pozdrav za mog psa što laje upravo sad dok snimam video. Al da, aj tu ćemo metal da bacimo, ja sam još uvijek previše težak. Jebim tigricu. Od nisam težak, bre. Dobro, evo ga, tu dostimo. Ovdje što imamo od ovih sranja? Evo ovo. Ovo tu možemo da bacimo. Kome to treba? Spira, ajde, ostavit ću. Aj tu, bow, ne treba. Znaš li, znaš li koristiš bow? Mislim, zoveš se bow, a nemaš cross ispred se. Znači, ti si jadnik, brate. Dobro, ovaj tu stvari idu ovdje. Spoil mi to meni treba. Ovo ide ovdje, dobro. I ovdje ovo. I ja mislim, ljudi, da sam spreman da idem po svoje iteme. Da. I znači šta? Idem ja lepo sa svim ovim stvarima. Znači, idemo. Ja verujem u ovog mog iguanodona. Nadam se da on veruje i u mene. Idemo da povratimo iteme. Ipak ne idemo. Ipak ne idemo. Begaj. Begaj, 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 begaj. Jeb. Vidite, vidite kako ovo igrica. Dan skupiš. Samopuzdanja. Ideš po iteme svoje nazad. Gdje ste ubili Batman. Ok, ovo čaliko terim. Ja mislio nešto leteće. Ima i letećeg. Ne brini se ti, Bajiću. Šta je bio ark bez leteći dinosaurus? Mislim ono. Obražen, daj si. Oni su spori, tako da me ne bi trebali moći stignuti. Kako ti nemoš da se popneš? Dobro, sad gledaj. Idemo tu i naravno da me jedan mora skontati. Kad me jedan skontao, da me svi skontaju. Ej, vidi snow owl-a ima ovdje, pozdrav za vas, braću moja. Vi ste valjda beše pasiv, ne dirate se, jel' tako? Aj, ku... Da. Je, pa ne... Run. Gdje sam sad, bolje da nisam došao, čekaj. Prvo moram ove likove, ili da ih se otarasim ili da ih prebijem. Nešto ta dva moram. Koliko health-a ovi mogu imati, ja se stvarno pitam. Nadam se da ne imaju puno. Ajde. Dobro, jedan je već krvav, to mi se sviđa. Ili su ista pola, pošto nemaju, da, nemaju mate boost. Koji su? Ne znam sad. Ja bi, brate, tebi preporučio da begaš jer će te ovaj iguanodon izdominirati. Da, nema šanse protiv iguanodona. Gledaj, sad da padneš, sad da padneš. Bolje da nisi započeo ovu tuču. Bolje da nisi započeo ovu tuču. Ili tvoj boyfriend. Pošto ste bili u paru, dva muška. Imagine, druže, to je to. Ez. Ko je jači? Ja, of course. Daj da harvestujem, daj mi, hajde, dobro je. Tebi, evo još malo damage-a, treba će ti. Jer kao što viš, ovdje, ovo tu je sve previše opasno za tebi. Eno tamo vukuje. O tome vam pričam, ljudi. Tu vidim laser. Laser, najjače. Vidim i ovdje, mislim da je ovaj tu, moj item. Eno, tamo vidim i one Batmanove, Dracule, druže, Imagine. Ko je to dodao igricu? Rokni se, molim te, u glavu. Ajde, skoči.
Gdje je sad ovaj? Tu je. Okej. E sad. Plan. Nemam plan. Velp. Znaš šta? Mommy, give milk, please, I can't. Mommy, mommy. Ljudi, vidite o čemu vam pričam. Evo ti hijene, me sad čekaju. Znači, ova igrica je previše okrutna. Ma super, brate, samo si mi još ti falio, ej. Majki mi. Jel ima tu nešto da me spasi možda? Eto, do. Yes. Yes, čalikoteriume, joj. Poljubim te u dupe tvoje. Masno. Pivsko, brate. Popni se. Nemoj da te opet krene juriti. Please. Jel to to, a? Ne, nije. Okej. Okay. Ajde, stamina. Molim te, nemoj tako sporo da se vraćaš. Ajde, stotka. Dobre, pići. Saka negadik, saka negadik, gdje mi je moj, evo, opet su me. Vi imate trda i jebo vas ja, druže. Gdje mi ovaj peder, dođi, molim. Samo dođi. Znaš šta, vidi ga. I onda me još zajebe lik, ovako me zajebe. Vidite o čemu vam pričam. Hello, jesi se setio da dođeš, hvala. Nekako tu između da odem, please. Uspeo sam, hvala. Dobro, imamo jedan set. Armora i ostali sran. Ne seri da se ovi tuku, ladno. Šta je ovdje? To mi ne treba. Desmondos i onaj argentavi skurac se tuku. Ja ću ovdje umret, a? Gdje neću umret. Run, nemam kreveta, moram da izađem odavde, nemam kreveta, trči, moram preživjeti, nemam kreveta, izađi s noubajama, izađi, molim te, izađi, kako nisam, izašao sam isno, dobre, još uvijek nije dobro, ali, noj, moram još i one druge iteme da pokupim, samo da saber tu to nije ovdje negdje. Kod moje baze. Sam još ovom fali. Da mi iskoči ne dižbunja. Hijena ima zato. To. Znaš šta? Gle sad. Sad ću vam jebati mater. Ajde. Jel smiješno sad? Pičkali vam materin. Iga. Sad beži li. Bežiš, a? O, nema. Bežanije, ne brini se ti meni. To je to. Ja ću i dalje umret, a? A, gdje neću umret. O, koliko ovaj lik ima hajda. Ma evo ga, umiram 9 health-a. Jednako uspijem da uđem u bazu. 8. Ma to je to, crkavam, brati. GG's. Da, ovdje naravno da nije toplo. Cold je. Aj, super što je cold. Daju movement speed, znači ljudi, treba mi movement speed-a. Ja sam mislio da mi je ono dovoljno da povinem sve dinosauruse, ali ne. Jednostavno nije. Ništa, sad čekam ljudi da se healujem i onda idemo nazad po one druge iteme. Aj, ladno se ništa nije snimilo od ovog. Jebem ti. Brate, tek sam sad skontao da se ništa nije snimilo. Jaj, dobro ljudi, uglavnom, otišao sam po iteme, uspješno sam ih vratio nakon nekog pokušaja, dobio sam tu malo argentavi stalona. I šta se još desilo? Danodoni su govna, da. Znači, bukvalo mi trebalo 3 minute da ubijem jednog danodona, ali sad ozbiljno, znači, broja sam na prste, brate, trebalo mi 3 minute da ubijem danodona. 180 sekundi. I otišao sam do terminala, otvorio sam onaj đavo. I pisalo, brate, neki Fenrir Sulfur. I ima neki vuk na slici.
Znači ne znam da biš, a i bilo nekim čudnim slovima napisano. Nisto ja ću naći valjda sliku na internetu, ako ima, pa evo vam na ekranu. Ako ima, evo tu se nalazi na ekranu, ako nema, nema je, jebi ga. I uglavnom, tražilo mi je za Alpha tu varijantu, Alpha Broodmother's Trophy, Alpha Dragon Trophy, Alpha Megapithecus Trophy. Ja nisam znao da se tu trebam boriti protiv Dragona i protiv Monkeya i protiv Broodmother. Mislim da trebam nešto posebno da pokupim pa onda da idemo da se borimo protiv njega. Ali dobro ljudi, ja ću onda da ovdje da završim ovu epizodu. Vi ako ste uživali u njoj, ostavite like. Eto, pokenio sam se. Ostavite like, širite video sa drugarima i mi se vidimo u sljedećem klipu. Što ste tu čulo? Nemam pojma. Pozdrav, Ozić.